Evo ljudi, opet nastavljamo video. 47, 507, 506 ovde prolaze. Šesti, sutra 27. Evo, postavili su ringišpila i mi ćemo da dođemo. Ovde 28. Ovo je jedan Raša koji prodaje šećernu vunu. Pored njega ćemo da stavimo 100 našeg udruženja. Donatorsku kutiju i prodavat ćemo neke suvenire i ručne radove. Dosta skalamerije su dovukli. A ovde po običaju, ovi ljudi dođu 3 dana ranije sa pečenjem i srpskim specijalitetom. Evo, brati se jadnje. Koliko je kilo jagnjeti? 3800 dinara. Hvala puno. Evo, čuli ste. 3800 kilo jagnjeti. Samo što ja zbog hemorida ne smem. Što kaže glumica Eva Ras. Da čovjek dođe u stare dane, dođe vreme da jede spačine. Mada ne mora da znači ljudi da su spačine. Evo Novak Đoković. Pravi smuti od celera, ujutru popije čašu mlake, vodi i limun. Ceo dan jede voće i povrće i kažu uzima gomilu suplemenata, ali ljudi, ako on može da sa takvom hranom bude decenijama sportski teniser i sportista broj 1 u svetu. Onda ta biljna hrana i deluje.
E, ovde čovek mora da drži upaljeno svetlo. Ovde baš divljaju. A ljudi, dokaz da Bog postoji je i to što me čuva na ovim mojim kratkim putovanjima. Jer svaki izlazak u saobraćaj ljudi je rizik. Nije bitno da li ste u automobilu, da li ste na motoru, morate da budete pažljivi u vozači. Ja, nažalost, ostao sam bez auta pre 4 godine. Nemam novca da kupim novi, ali sam uvek govorio da je vožnja 50% znanje, 50% vas čuva Bog. Sad ovde moram da se predstavim pravo. Ali dok ja dođem, do semafora, evo, kao što sam mislio, upalo sam crveno.